This is my little brother George. This is Mommy Pig. And this is Daddy Pig. Hi guys! Dobrodošli! Ne. Some monkey. Okay, let's see how it fits. Can we get some milk? No, why milk? It's spicy! Mega hot, come on. Some... Jesi spremni? Da. Ok, ajde, kako ćemo najaviti? Bog svima. Bog svima. Svima, Dobrodošli u novi video. Koga? Nas. Ko smo mi? Ko smo mi? Koga? Peppa Pig. Peppa Pig, ok. Ko je Peppa Pig? Ok, ekipa, velik pozdrav i dobrodošli u novu epizodu. Ovo su... Mija. Hana. Lucija. Znači, nečakinje iz Engleske i dvije kumice, susjede, najbolje su prijateljice, kupile su sad, gdje su vam dude? Išli su u kartismu kupiti si dude, tako da možemo snimati video, svi zajedno. Da. Danas imamo slatkiše, predstavljamo, odnosno pokušavamo pojesti finske slatkiše, svi su finski slatkiši, to sam najavio na Instagramu. Ok, ste spremni za prvi? Ok, čekaj. Kako ćemo uzeti? To ćemo svi isti. Da. Ajmo svi isti. Can we not have the orange one? I don't like orange. Na hrvatski, šta? Ne voliš naranđasto? Nema, sad ćemo svi naranđasto uzeti, ajmo svi naranđasto. A ovo je orange. Ok, ajmo svi uzeti isto. Ajmo ovo. Da, ajde ovaj. Ima puno. Ok, ajmo prvi put svi isto uzeti, onda drugi put svi ćemo raditi. Da, ove. Koje je sad? Ove Islanti. Islanti. Jeste uzeti svi? Ok. Ovo ti se četvorila. Ok, ovo je prvi neki, valjda će ti vidjeti šta je. A ovdje piše, jedemo, čekaj šta piše ovdje, facerin, parfajn, facer nešto. Dobro, nema veze. Izgleda komin. Fuj. Komin? Sad ćemo vidjeti. Ne, izgleda ko glista. Jesi spremen? Da. Nemaš to reći, čekaj. Jesi spremen? Miriši po čokoladu. 3, 4, sad. Dobro, slatko je. Fino. Nismo trebali zagrist, ali dobro. To je žvaka unutra. Nije, ali A nešto. ko? Po čem ima okus? Ko neću. Limun. Da, meni. Limun. Unutra. Zašto ne piše ništa? Znači ništa ne piše, ovo je neki otok. Kako se zove bombon? Otok. To je to, a? Za tebe je dosta. E da, koja je ocjena? Da, sorry. Da. 3. 4. Ja isto 4. 4. 4. Znači 4, ok. Prvi mu on je četvorka. Da, sad random neko. Svaki nek uzme jedan. Spremni? Moj je nagrad. Da. Ne znam šta je moj. To je karamela vjeda. Ajde, 3, 4, sad. Da. Ovo je slatko isto. Kako je tvoj okus? Ovo je šta, na šta? Je li banana? Karamela? Neki orak. Orak? Ko? Ona je lješka kako? Lješnik, dobro. Mislim da moj je karamela. Karamela? Znaš ti šta je tvoje? Znaš pojma? Ti? Mađarica. Mađarika. Te moje sigurno naranđa. Ocena? 4. Meni je to ali mokus po šećeru. Šta? Mokus po šećeru. Moje naranđa 4 opet. 3, ok. Ovu turu smo završili. Da.
Ok, sad je vrijeme da malo ispravamo drugačije. Nadam se da ste spremni. Fino. Ovo nećemo, ovo ćemo ostaviti poslije ovog. Ovo je može. Ok, ovo je iz apoteke. Iz apoteke salmiaki, to Finci najčešće jedu, ovo je slatkiš u Finskoj. I najbolja stvar od svega ovoga, ja nemam pojma što je salmiaki općenito od kud se dobiva, ali najbolja stvar je to što je, kakve boje? Crne. Crne boje. Kako miriši? Nije. Daj meni. Miriši. I to onak fora. Ok. Ovo je ista stvar, samo što nije iz apoteke. Što sam pokazao, slobodno pokaži. Onak je kao crna kocka. 3, 4. Šta je? Šta je? Meni obožavam. Meni je to dobro. Nekako ovako steže za vrat. Užas. Kako niste probali? Slano je i ljuto. Slano je, da. Jako je slano. Jako je slano, jel? Ali dobro je. Meni isto fino, ali jako je slano. Ovo je užasno slano. I to je slatkiš, pazi. Ok, ocjena. Mija. Ništa, nema, ok. Ana. 4. Znači 1, ok, dobro. Ok, ovo smo riješili. Ovo piše da je nešto turski, nešto, pebe. Nema pojma kaj je to. Pepper candies, znači od papra. Mislim, paket izgleda super, baš moćno da u tom smislu da ne bi preporučio nikome. I ovdje je 3 vatre, a ovdje je 4. To je, ove tu je malo je ljuč. mega hot. Da. Ali sad ćemo. Ok, jeste spremni? Probajte ne ispljunut podmah, da malo osjetite kako je fino. Ja imam ovo. Ok, ajde. Pravo isto. Fuj. Ovo miriši užasno. Mislim da miriši smrti. Ok, Zeleno. probajte što više pojesti. Ok, može. To će dugo. Ne, ko će duže, ajmo ko će duže, da vidimo ko će duže, ajde. Može? Ha? 3. 3, 4 sata. Tinje. Na početku nije jako ljuto. Meni uopće nije ljuto. Meni je malo. Pa što vam ima okus? O, malo je ljutkasto. Malo je ljutkasto. Meni nije baš tako. Malo je. Šta je? Probaj samo to, znaš kak je fino. Znači kasnije ti dođe okus. Nije još ljuto, probaj. Malo je. Šta je, ne ide? Ko da je neki sirup unutra, da je to ljuto. Jel ti imaš još uvijek koji sam? Malo je ljutkasto. Ali nije jako. Mislim da će ovdje malo veći. Ali dosta je ovo slano. Ko bi ti jel? Ili piše tu hot to handle, ali nije toliko ljuto. Šta je? Peče. Odi po vode. Slobodno prođi. Fuj. Ha? Dobro. Dobro. Je baš ljuto. Ja mislim da ću ovaj tu odmah Dobro mi ja. Nismo rekli ocjene za ovo. Aha, da. Meni je 4. Meni 5. 1. Ajmo sad ovaj special edition, ovo ćete svi voljeti. To je Ave, neki, nemam pojma šta je, ali izgleda kao bomboni, obični. Ok, spremni? Kako će sad osjetiti ovaj okus? Ajmo. 3, 4, 7. Po čemu ima ovaj okus? Po čokoladi. Čokolada i? Menta. Menta, Šta, ne ide vam čokolada i menta, a? Pa slabo vidi nešto, jel tebi dobro? Ću još. Ana, šta ti kažeš? Dobro. Meni je ovo fino. Još?
A? Malo vodice, a? Ne ide. Ok, ovo nije loše, ali je slatkasto je. Ima mente. Pa mogu bi pojesti ovo cijelu kutiju sam. Kad vi odete. Ok, ocjene? Ništa. 0. Pa moraš ili od 1 ili do 5. Nemoj zezati da ti je 1. Ovo. Pa ne može ovo biti isto koji ovo. Dobro, 1 i ja. Ana? 4, ja ću reći 4 isto. 4, 5. Opa, dobro, ovo je možda čak i najbolje. Čekaj, koja je prva ovo bila? Isto dobre su bile ocjene. I sada. Ok. Ja mislim da ovo ne smijete ni probat, zato što ne možemo, ovo djeca ne smije jesti. A onda ostaje nam ove dvije stvari. Znači, ovo je super stvar, salmijaki. Opet smrdi. Kak smrdi čovječe, miriš? Hej. Opet svarimo. Ti ćeš se smrdi. Ok, ovo je isto crni neki bombončić, salmijaki, jel? Ajmo challenge da svi pojedemo ovo. Lagano. A? Hajde po cijelu. Jel može challenge? Hajde. Ako pojedete, ono, mama će vam dati 300 eura. Jeste spremni? Sretni svima. 3, 4. Progutala. Nema se da? Stvarno? Pa svaki čas. Šta je? Šta ti ne valja? Pa kako ti ne valja? Na šta je? Jesi? Aha, where is it? Where is it? Jezik. Stvarno si progutala? Ali neću sad imati toliko s ustima. Meni su Koji ti je ovo prvi? malo jači. Meni. Ja isto mislim da su ovo malo jače. A okus je? Po čem ti? Isti. Isti? Slano? Slano i peppermint. Koju ocjenu bi ti dao? 1. Ti? Da, 1. da, ja bih. Sana, ti? To isto. 3. 3. Ne ide više. Ja bih rekao 5. Ja stvarno volim salmi. Ok? I za kraj imamo opet turski pepper neki, ali ovaj je 4 ima ove vatrice, mega hot. Ne vjerujem da će preživjeti. Ovo fino miriši. Fino miriši. Da, ovo je jako dobro miriši. I ovi su smeđe boje, nisu crne, nego su smeđe. Ajmo, 3, 4. Ovo je odmah na početku ima okus ovog ljutinu. Ovo je ljuta. Ovo je ljuto, je. Peppermint flat. Šta je plakat? Šta je, gotovo? Pa nisi ni probala. Ha? That's not tasting, man. Ok, ovo je jako ljuto. Ali ne znam da li ima... ovo je jako ljuto. Ovo je fakt ljuto. Ovo je jako ljuto. Mene peče bilo. Nemoj mi povraćat. Ispljunjak ne ide. Ali meni je finiji od ovog, u smislu, ja mislim da je različit okus. Mislim da je malo različit okus. Jer je ovo smeđe, ovo je crno, mislim da je ovo čak karamela. Ali nisam 100% siguran. Neću ja. Meni baš da ima okus po karameli. Ne, a tebi po ljutini samo. Da, sve sam usta. Ovo je jako. Ti imaš, Lucija. Je li ljuto? A? Dosta, a? Ne. Od ovog mi nisu baš toliko pekla usta. Da. Plavog. Već se znojiš. Ovo je žuto. Nikad nisam baš toliko ljubomno kavala. A znaš šta, ja mislim da do određene granice kad dođe ta ljutina, onda da ti bude svejedno. Onda ti onako, okej. Meni nos ide. Jel bi pojeli ovo za 1.000.000 kuna? Da. Cijelu. Bi? A? Cijelu. Da. Ne znam baš, ona nije jezik utrnuo.
Ja bih možda za više. Može za više, a za milijun ne bi. Ja za milijun bi. Gotovo, a? Dobro si ti. Dobro si ti izdržao, pa mogla si tak i ovaj crni. Aj ne. Kako mi miriši iz usta? Aha. Jeste probali ovu, kako se zove? Ok, prije nego što krenemo na ovu zadnju, idemo ocijeniti. Kako vam je bio Turkish Pepper 4 Mega Hot? 4? Meni 3, jer je bio fino, bilo je preljuto. Preljuto i prefino. Hana? 1. Hana je dala najveće ocjene 4 za... Ne, 2 puta si dala 4 ili 3. Ok? 2, to nije loše. Ja ću reći da mi ovo, pošto volim ljutu hranu, ovo mi je stvarno pitanje, petica. Ok? I ovaj zadnji Panda. Panda, kao što sam rekao, Panda liker. Nešto što ne možemo davati ekipi ovdje. Aj probaj sve 4. Ne mogu se da, sve 4. Da, ajde rum. Ajmo prvo rum, ajde. Rum i punč. Ok, ovo je rum. Ne rum kao soba, nego rum. Ovo je tamna čokolada neka. Ovo u sebi ima. Ovo u sebi ima. Dobro, pa nije loše. Što ovo piše? Coconut. Šta je to? Što je to? Coconut. Rakija. Što ovo piše? Coconut. Coconut. Kako bi na hrvatskom čitali? Rakija. Nije. Nije rakija. Coconut. Travarica. Skoro. Šta? Višnjevac. Nije. Sude znaju sva pića, ne znam šta se događa. Ovo znaju sva pića, Šta je to? Konjak. Konjak. Da. Ok, jesi zadovoljni s ovim? Sve ukupna ocjena, ok, sve ukupna ocjena tasting ovih, kak se zove? 1 do 5. Od 1 do 5, da. Lucija kaže 4. 4, Ana? 3. Jedva 3, ja ne znam kako. Dobro, ti si bila 4, 4, 1, 1 i tak nešto je bilo. Meni je ovo čista četvorka. Čista četvorka. 2. Ja ću reći 4 isto. Bilo super, ali bilo je čudno, ne? Ovako slatkiše nikad nisam probao. Tako da hvala Fincima koji su donesli ovu čokoladu. Nadam se da neće više nikad donesti nešto slatkiše. Mogli bi vi nešto iz Engleske donesti? Ha? Nešto... Šta ja znam, neku pseću hranu ili nešto. Nešto ok. Haribo, da, imamo Haribo, ali možda imate neke druga... U Finskoj imaju Haribo od ovoga. Aha, u Finskoj imaju Haribo od same. Daj još za kraj, cure, ali bi htjeli nešto prokomentirati. Peppa Pig. Ok, to je bilo to ekipa za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, nadam do sljedeće epizode. Zdravo. Bye. Bye.